Dobro večer svima, ja sam Ana Ranđelović, a vi pratite još jedno izdanje emisije Dolče Vita. Stigao nam je kišni septembar mesec i kada on dođe mi imamo pregršt izgovora, naravno kao i preko leta, ko hoće da pronađe on ga uvek nađe, ali sada možemo da kažemo, eto pada kiša, nije neko vreme da se vežba, možda malo da posedim ja kod kuće da odradim neke druge, možda nama važnije stvari, a da zanemarimo to, da pustimo da sačekamo neko lepše vreme. Pa to lepše vreme će nam doći tek negde u aprilu 2017. godine, tako da večeras ću se potruditi da svako od nas malo više razmisli na tu temu i da se posvetimo, naravno, zdravom načinu života, ali isto tako i vežbanju. Večeras naš gost je Nikola Milošević. Po prvi put u emisiji Dolče Vita, Nikola, dobroveče i dobrodošao nam. Dobroveče, hvala na pozivu. Pomoći ćeš mi da te predstavim. Znači, judo trener kluba Kinezis. Tako je. Onda, najbolji sportista grada Niša za 2013. godinu. I isto tako ti si asistent na fakultetu, jel da? Tako je. Kaži mi šta ti najteže pada od svega ovoga? Dobro, ovo što si proglašen za najboljeg, u redu, to smo shvatili da je bilo baš fascinantno, ali šta donosi najveću odgovornost od svega ovoga što sam do sada navela? Ovako, odgovornosti su različite. Svaki posao za sebe nosi drugačiju odgovornost. Meni je glavni posao asistenta na fakultetu, dok je trenerski poziv nešto u čemu ja stvarno uživam i nešto što je moja velika ljubav. Tako da veća je odgovornost rad na fakultetu od trenerskog posla, ali trenerski posao je definitivno mnogo veća ljubav. Koliko si se dugo ti aktivno bavio judom? Baš predugo. Ja sam prvi put u salu kročio sa svojih 5,5 godina. Evo, do dana današnjeg ja iz te sale nisam izašao. Kada si počeo da se baviš trenerskim poslom? Trenerskim poslom sam počeo da se bavim vrlo skoro. Znači, pre nekih 2 do 3 godine. Baš gotovo istog dana kada sam rešio da zaustavim svoju takmičarsku karijeru, već od sutradan sam ja bio sa druge strane vrste. Tako da, eto, trenerskim poslom se bavim 3 godine i baš to ono... Jesi zadovoljan? Da li imaš možda plan da time nastaviš i u budućnosti da se baviš? Ovako, znači, stvarno bi bio neskroman ako bi rekao da nisam zadovoljan, jer za ove 3 godine rada sam postigao nešto što većina srpskih trenera, ne samo judo trenera, mogu da sanjaju. Znači, odlazak na olimpijske igre, veliki broj Grand Slam i Grand Prix turnira, u svom CV-u uknjižio sam još 2 velike medalje sa Grand Prix-a i Grand Slam-a, tako da stvarno bi bio neskroman ako bi rekao da nisam zadovoljan do sad postignutim. Pričat ćemo i o tim sportskim uspesima, ali interesuje me trenutno koliko je sportista pod tvojim okriljem. Koliko mladih ljudi gleda u tebe i traži sportski savjet od tebe? Ovako, mi kao judo klub Kinezis mislim da smo možda jedan od najmasovnijih sportskih kolektiva u Nišu, tako da, međutim, došlo je do određene podele odgovornosti kod nas u klubu, obzirom da su u našem klubu zastupljene gotovo sve uzrasne selekcije. Ja delim odgovornost sa Nemanjom Stankovićem, mojim drugom i trenerom. Trenutno ja i on vodimo 3 selekcije, znači kadete, juniore i seniore. Mislim da danas u vrsti brojimo preko 50-60 boraca. Ti si poveo Aleksandra Kukolja u Rio i tamo ste imali jednu pobedu i jedan poraz. Koliko ste se dugo pripremali za Rio? Predugo, baš predugo. Mi smo sa radom počeli aprila prošle godine. Jeste vi gledali to kao, pa eto, sam je uspeh to što ćemo se pojaviti u Riju, kako god tamo da odradimo, bitno je što smo učestvovali, ili ste znali da ćete doneti bar jednu pobedu? Pa, generalno mi kao sportisti i mi kao sportisti koji su navikli na pobede, uopšte nismo zadovoljni učešćem. Znači, nas samo učešće ne zadovoljava. Ali svi vam čestitaju, nemoj da se skromni. Ne, ne, naravno. Svako čestitaju, da. Naravno, ali mi na svako takmičenje idemo
sa ciljem da pružimo što bolje partije i da dođemo u situaciju da se borimo za medalju. Sa istim ciljem smo otišli na same olimpijske igre. Mislim, i činjenica je bila da je Aleksandar u protekli godinu dana svojim partijama pokazao da je apsolutno konkurent za medalju i to je dodatni razlog zbog čega mi nismo otišli tamo da budemo samo deo eventa. A kako je izgledao vaš boravak u Rio? Postoji neka interesantna anegdota koju bi mogao da podeliš sa nama, ali isto tako da nam kažeš, Nikola, kakve su žene? Pa ovako, što se tiče anegdota, malo je specifična situacija kad kao takmičar i trener odete na olimpijske igre. Tamo se suočite sa činjenicom da je taj dan... Sa raznim protokolima, verovatno. Da, pored toga, međutim, mi smo navikli na protokol, jer svako naše takmičenje se sastoji od određenog broja protokola kroz koje mora da se prođe, tako da nama... da su nama ti protokoli svakodnevnica. Ono što je novo bilo tamo na olimpijskim igrama je, kažem vam, činjenica da su olimpijske igre jednom u 4 godine. Činjenica da smo se mi za to jedno takmičenje spremali godinu i po dana unazad. Znači, prošli smo kroz ogroman broj trening kampova, ogroman broj takmičenja, više ne možemo ni da prebrojimo radne sate koje smo uložili da bi otišli na same olimpijske igre. Tako da je bilo određene tenzije i nismo imali nešto previše vremena za to opuštenje. Iskoristio bih priliku da kažem da sam pre 4 godine kao takmičar bio u Riju i da je ta slika koja mi pre 4 godine ostala u glavi je stvarno fascinanta. Da ste vi mene pitali pre odlaska sad na olimpijske igre ko je najlepši grad u kome si ikad bio, definitivno, znači, na jedan bi rekao Rio. Ali zbog čega? Pa tad smo bili smešteni na Copacabani, to je jedan od najbogatijih dela Rija, znači, tamo je konstantno neka praznična atmosfera, znači imate one beach barove koje su poređeni duž šetališta, stalno je neka svirkica, stalno se igra odbojka na pesku, fudbal na pesku, baš je onako neka praznična atmosfera i dosta je opušteno, tako da ta slika se meni urezala od pre 4 godine, a ovo sad je više bilo vezano za samo olimpijsko selo i za sam događaj kao olimpijski igra. Postoji više tenzije kada ideš kao trener i odgovornosti ili kada ideš kao takmičar? Ja mislim da je definitivno veća tenzija kada idete kao trener. Jer sav posao koji vi treba da obavite, obavili ste pre tog takmičenja. Znači, vi ste pripremili takmičara, ispratili sve, sam tok kvalifikacija, pripremili ga za određeni nastup i onda, znači, dolazite na olimpijske igre gde vi na samo učešće ne možete nešto puno da utičete. Znači, ne možete da utičete na njegovu borbu, možete savjetodavno, ali to su stvarno nijanse. I onda sama nemoć da učinite još nešto dodatno u tom trenutku nosi određenu napetost i tenziju. Da, nećeš da mi izbjegneš pitanje za ženski pol, da vidimo sada za lepši i nežniji, to jest kakve su žene u Riju? Pa ovako, kažem vam, znači mi proteklih godinu i po dana stvarno smo puno putovali. Znači, od Australije... Gde su žene najlepše? Eto, mogu tako da ti pitam. Kod nas. A drugo mesto ako moraš da daš? Gde još? Dobro, dosta su lepe nama srodne nacije, ti slovenski narodi, Češka, Republika, Poljska, Rusija i tako redno. Te malo svetlije puti. Svetlije puti, da, i nama slične. Dobro, malo pre dok smo se dogovarali za emisiju, rekao si mi da si u sportskim kampovima ove ili prošle godine proveo, znači, 280 dana otprilike te nije bilo ne samo u Nišu, već i u zemlji. Gde si sve bio i šta ste imali priliku da radite na tim sportskim kampovima? Pa kažem, baš je ogroman je broj dana koje smo proveli pripremajući se za same olimpijske igre, kažem, za godinu i po dana, ja mislim da je neka gruba računica, oko 280 dana smo mi proveli na kampovima i na takmičenjima, znači krenuti od
Australije, Kine, Emirata, Mauricijusa, Pariza, Dizeldorfa, Budimpešte, Bakua, Astane u Kazahstanu, Dorija, znači stvarno je ogroman broj gradova koje smo posetili. Koliko su danas mladi kod nas požrtvovani, spremni da se predaju sportu, da se možda nečega i odreknu, zaista nečemu da se posvete? Koliko se često susrećeš sa time ili trener mora mnogo toga dobavi i onaj roditeljski deo da nekako objasni mladom čoveku koliko je važno da bude disciplinovan pre svega? Pa definitivno je najveći problem današnjice objasniti mladom čoveku koliko je bitno da svoje vreme i svoje slobodno vreme posveti samom treningu. Najčešće oni budu svesni tek kad se završi sportska karijera i onda kad kažu, e pa znate da sam ovde bio, da sam malo više trenirao, verovatno mi je bio veći rezultat, verovatno bi imao i veće benefite, ali tu smo mi da treneri da im na to skrenemo pažnju i da ih svakodnevno pozivamo na trening i da svoje slobodno vreme provedu u salama. Kažem, znači, danas kada se mladi ljudi dosta zabavljaju, imaju dosta mogućnosti za izlazak, za okupljanje, za druženje, mnogo je teško mladom sportisti objasniti da... Ali evo, čega si se ti, recimo, odrekao kada si aktivno vežbao? Šta bi ti njima rekao? Ja sam postigao ovaj uspeh, ali da znate, morao sam da se odreknem toga i toga, jer neće tek tako sam od sebe najbolji sportista grada Niša. Pa ovako, znači, ja svakodnevno svojim takmičarima iz našeg kluba, momcima koji su pod našom dirigentskom palicom, stalno pričam da ja svoje izlaske u grad tokom srednje škole i tokom fakulteta mogu na prste da nabrojim. Znači, ja sam svoje vikende provodio odmarajući se ili na takmičenjima, svoje radne dane, znači, moji radni dani su se završavali tako što posle treninga ide tuš, večera i krevet, tako da sam ja taj neki život kroz provod, taj neki moj život kroz provod i druženje je bio znatno siromašan. Imao sam sreću da je moje društvo jako poštovalo i podržavalo me u tome što ja radim, ali evo tek sad, znači kada sam završio trenersku karijeru, vidim benefite tog požrtvovanja koje sam ja imao u svojoj mladosti.
Koliko ima žena danas u judovu? Pa nema ih, kod nas u Srbiji ih nema previše. Dosta je popularni ženski judo u Evropi. Veliki, stvarno veliki broj žena se bavi judom, i ono što su predrasude da žene koje se bave judom imaju te neke muške manire i ponašaju se bahatije, baš naprotiv. Znači, vi na trening kampovima, na takmičenjima i u druženju možete da vidite da su te žene koje se bave borilačkim sportom jako ženstvene i da uopšte nemaju građu koja podseća na borilački sport. Koliko judo utiče na tvoj način života, u smislu da li si bitno promenio ishranu, koliko vremena odvojiš za spavanje, kako izgledaju tvoje navike danas? Mnogo, znači sam sport baš utiče na izgradnju navika jednog mladog čoveka. Znači, vi možete, ja slobodno mogu da kažem da ja i danas kada se bavim trenerskim poslom, ja zadržavam neke svoje rituale. Znači, to od buđenja rano ujutru, znači kad god da legnem, meni bioritam ne dozvoljava da ja spavam duže od 9 sati. Znači, to su neke navike koje su mi ostale iz takmičarskog perioda, jer zna se da do 9 mora da se ostane i doručkuje da bi već u 10 sati bili na prepodnevnom treningu. Zatim, odnos prema obavezama me naučio, znači da ništa ne ostavljam za sutra, tako da su to stvarno neke ključne navike koje bi svaki mlad čovek trebao da ima. Da, zato što ono što se dešava, ja tako uvežem, na sportskom terenu, toga ima i u životu. I pobeda i poraza. I ajde, nekako ja kažem, sa pobedom ćemo i lako, mada nije lako ni biti uspešan i nositi se sa tim. Ali mi uvek znamo da posmatramo i malo negativnije, pa kažemo, šta ću ako ovde doživim poraz? Kako posle sa tim da se nosim i treba izaći međunarod koji očekuje uspeh? Kako u tim trenucima ohrabruješ sebe? Kako u tim trenucima ohrabrujem sebe? Pa ohrabrujem sebe na taj način što znam da iz svakog poraza izvučem više pouka nego iz pobede. Tako da i veći motivi proisteku iz samih poraza, znači veća želja za radom, veća želja za napretkom da bi nadoknadili. A ili imaš prava jedan dan da budeš u nekoj depresiji? Dešava se. Da otuguješ. Dešava se, ali vremenom naučite da depresija ne menja apsolutno ništa. Znači, to što ćemo jedan dan tugovati, apsolutno ništa neće da promeni. Znači, promenit će ako ustanemo sutradan sa odlukom, je danas ću da radim još jače, još više ću raditi na sebi, tako da depresija u našem sportu vrlo često ne dolazi u obzir. Jel gledaš kroz profesionalnu prizmu i ljude oko sebe, pa onda kažeš drugarima, vidiš što si se ugojio, što ne trčiš, smaraš ih, jel da? Da, vrlo često je, znaš šta, možda bi mogo da odvojiš malo više vremena. A oni kažu, ajde Nikola, molim te, pusti me. Ma da, znaš šta, pa možda bi bilo dobro da pešačiš do posla. E, znam, vidio sam neki bicikl na rasporedu, znaš koliko bi ti dobro došlo. A on ti kaže, vidio sam ja jedan automatik, automobil. Ne, kao, znaš koliko puta mogu da odem, recimo, do kafane za iste te pare. To su stvarno, ali to su već neke interne šale među nama, tako da ne uzimaju me za ozbiljno, ali stvarno jesam dosadan i kad ih vrlo često teram da možda odemo na neki basket, na neko plivanje, oni bi ipak možda radije popili kafu u kazančijskom sokačetu ili slično. Da, ali čini mi se s druge strane, iako se odluče za vežbanje, hoće neki kraći put. Pa ako možda se popije neka hemija, neki mišići od jedanput da se naprave, neki tegovi da se dižu i to je to dovoljno. Ne postoji ni kraći put i ne postoji ni suplementacija koja bi od vas načinila atletu, a da ne provedete određeni broj sati u sali i teretani. Tako da
ni za šta ne postoji kraći i brži put. To je neka politika kojom se ja vodim kroz ceo život. E sad, Nikola, pošto se emisija zove Dolče Vita i ja uglavnom volim najviše pažnje da posvetim muško-ženskim odnosima. Spomenuo si malo pre tvoje izlaske, pa ti izlasci kad si bio mlad, što mogu na prste jedne ruke da se nabroje, ali i ovi danas, kada se setiš tih od ranije, recimo, koliko se razlikuju na današnje. I pretpostavljam da se onda i ponašanja naša razlikuju, i muško-ženski odnosi i sve drugačije. Tada kada si ti bio mlad i izlazio, nije bilo mobilnih telefona, WhatsAppa, Vibera i ostalog, je li tako? Tako, definitivno se mnogo razlikuje taj neki društveni život onda kada sam ja bio srednjoškolac i danas. Pozvoniš na interfon i pobegneš. Tako je. To je to. Ona kaže halo i dosta. Ili idemo, znači, da krademo trešnje, jabuke ili grožđe, pa onda sedimo i jedemo zajedno. Šalim se, nije bilo baš tako, ali kažem, dosta društvene mreže utiču na kreiranje tog nekog društvenog života mladih ljudi. Znači, sve više imate mlade ljude koji izgledaju starije. Ja i radim na fakultetu sa studentima. Mislim da dosta i studentkinje i studenti izgledaju dosta starije sad i ozbiljnije u odnosu na vreme kada sam ja studirao. Tako da mislim da se dosta razlikuje već. Kažem, u vreme kada sam ja izlazio, mislim da je tačno bilo klubova u kojima izlaze srednjoškolci, klubova u kojima izlazi taj neki kasni školski uzrast, gde izlaze studenti, gde izlaze ozbiljniji ljudi. Tačno ste imali mesta na kojem se okupljaju određene generacije. Danas postoje i neke veze koje uspevaju samo na Facebooku. Neka virtuelna ljubav, neka virtuelna poznanstva. Šta ti misliš, šta je danas generalno problem? Ja recimo kada uđem u neku kafanu, ja vidim 100 gde sedi 10 momaka, 100 pored 10 devojaka. Svako sebi dovoljan, niko nikom ne pošalje piće, niko ni sa kim ne porazgovara. Jel te, to je ispod časti. Pa ovako, opet društvo u kome se ja krećem su stvarno momci pravi džentlmeni. Znači, ja baš nemam tih iskustva. Znači, naša društva su uglavnom mešovita i još uvek su, eto, možda te neke vrednosti od pre nekih 7-8 godina. Ali vi kada razgovarate na tu temu, recimo ti sedneš sa tvojim drugarima, šta vidite kao problem kad se dotaknete priče o ženama? Šta kažete? O čemu se danas radi? Jel žene napinju, jesu postale drugačije, agresivnije, žele da pariraju muškarcu, imaju takmičarski duh možda, ili opet previše traže, ne znam ni šta je previše, ali šta vi kažete? Pa ovako, mislim da današnje žene stvarno previše drže same do sebe i mislim da su sistemi vrednosti malo drugačiji danas. Znači, žene su te koje čekaju nekog svog idealnog i onda zatvaraju vrata ostalim momcima. Mislim da je to glavni problem, a momci generalno mislim da prvo čekaju neki znak, možda neki like ili neki follow na Instagramu da bi uopšte pristupili osvajanju suprotnog pola. Tako da mislim da su dosta zatvoreni i muškarci i žene. A čekaj, Nikola, posle tog lajka hoće li oni biti džentlmenski nastrojeni? Jer ja recimo stojim iza toga, ako je neko džentlmen i ako je dovoljno uporan, ja mislim sreća je na njegovoj strani. Tako da, verovatno da oni znaju za neke trikove na koje žene uvek padaju, ali čini mi se da ih i nema mnogo danas. Pa nema ih puno, ali opet, znači, nezahvalno je pričati generalno. Svaka veza, svaka situacija je sama za sebe, tako da mislim da to što će žena možda načiniti prvi korak, apsolutno ne znači ništa. Mislim da će u očima jednog muškarca biti možda čak i više sagledana, jer ipak
pokazuje određenu dozu hrabrosti, tako da ja nisam protiv toga da žene načine prvi korak. Ti dosađuju drugarice pa ti kažu Nikola nije me zvao, šta to znači? Ti mi kaže kao muškarac šta sada radim, je li on hoće da bude sa mnom ili neće? Vrlo, vrlo često, aha, evo desilo se to i to, a kaži mi šta sad znači to, a kako on sad razmišlja, aha, dobro, aha, šta bi on sad hteo od mene? I onda, šta je najveći problem? Najveći problem je, znači, da kad ispričate nešto što ona želi ili ne želi da čuje, žene opet urade onako kako one misle da je najbolje i onda je možda bolje da nekad ostanete skromni u davanju saveta. Da, i da ne budeš možda previše iskren jer ćeš da je povrediš. Da, iskrenost ne dolazi. Ako joj objasniš da to što je ne zove znači da je nezainteresovan. Apsolutno, iskrenost danas nije vrlina. Pa da, da. A da li je skromnost danas vrlina? Mislim da jeste. Skromnost jeste vrlina i skromnost je vrlina velikih ljudi. Znači da... Ja sam uvek za to da o svojim rezultatima ne pričam ja, nego o našim rezultatima pričaju rezultati sami za sebe. Znači, protivnik sam toga da reklamirate sebe kao šampiona ili kao određenu ličnost. Mislim da sliku koju vi šaljete... u svet o sebi treba da govori sama za sebe. Ali sigurna sam da ne sme čovek koji želi da bude uspešan, da bude skroman u smislu da sebi nameće neke onako prizemnije, realnije ciljeve. Ne, što se ciljeva tiče, znači, treba sebi postavljati uvek najviše ciljeve. Znači, ukoliko sebi postavite najviši cilj i da dođete do pola puta, opet je dobar rezultat. Ukoliko sebi postavite niske ciljeve, pa iako ih ostvarite, znači možda niste ispunili u potpunosti svoj potencijal. Kakav je tvoj odnos danas kada si zreo muškarac prema materijalnom? I koliko to ulazi u naš život? Da li onoliko koliko mu mi dozvolimo ili mi prosto živimo u jednom takvom svetu gde nam svi svakodnevno govore, znaš šta, para vrti tamo gde burgija neće? Jel to ima smisla? Pa ne bih sad pričao o tome da li ima smisla, više bih komentarisao sa svoje tačke gledišta. Pa da su meni te neke materijalne stvari bile bitne kroz svoju sportsku karijeru i kroz svoj život, vrlo verovatno da se ne bi bavio judom. Meni su neke druge, jer judo je sport u kome vi ne možete nešto previše da zaradite. Možete za neki pristojan život, ali da zaradite neke milione o kojima mladi ljudi danas sanju, gotovo da je nemoguće. Tako da sa moje strane mislim da te materijalne stvari nemaju neki prevelik značaj. A koliko je to danas sa ženama važno? Jel se susrećeš sa tim da ti recimo kažu drugarice kako da budem sa njima, on nema posao? Gde ću ja sa njim? Pa kažem, ja sam srećan što se krećem uopšte u društvu gde te materijalne stvari nisu toliko bitne. Ali s druge strane, znači kad gledate, kad vidite Instagram i slike koje se tamo pojavljuju, vidite da mladi ljudi, da mlade devojke sve više teže tom nekom luksuznom životu, sve češće prate stranice koje govore o luksuznom načinu života, o raznom nakitu, o skupim kolima, o skupim haljinama i same te slike definitivno utiču na vašu podsvest da vi jednim delom žudite za nekim takvim životom. Pa onda padnu u depresiju posle. Pa onda padnu u depresiju kad znaju da je mesečna plata kod nas vrlo često cena jednih najobičnijih cipela. Jeste, da. Ali opet svedok si toga da danas mladi sve kasnije ulaze u brak, da se odlučuju čekaj do 30. nešto da uradim, steknem neko iskustvo, recimo muškarci da budem sve što više žena i onda tek negde u 33. i 5. možda da stanem na ludi kamen. Jel misliš da je to u redu i koliko je brak danas važan?
Brak je mnogo važan i sama porodica mislim da nama treba da bude svetinja. Kažem vam, ja sam živeo i u Ljubljani i osetio taj neki zapadni način života. Mislim da to nije ono čemu mi trebamo da težimo. Mislim da i dan danas kod nas porodica treba da bude svetinja. Ali je to odgovornost i odricanje? Ogromna je odgovornost i vrlo često mladi ljudi kod nas ne započinju zajednički život zbog toga što ne žele, već zbog toga što nemaju mogućnosti. Nemaju mogućnosti da pruže sebi stan, nemaju mogućnosti da pruže sebi taj luksuz, da mogu da plaćaju stanarinu, da sami iznose troškove svakodnevnog života. Tako da mislim da je jednim delom veliki problem zbog čega se danas ljudi kasnije, zbog čega danas ljudi kasnije stupaju u brak, to što jednostavno nisu u mogućnosti da trenutno pruže sebi taj luksuz koji nosi porodični život. Da, ali, znači, nećeš da nam kažeš da možda muškarci malo beže od svojih obaveza, jer sve češće viđamo ljude koji imaju 40-50 godina, kupili su kabriolet, nemaju ženu, nemaju decu, kažu da uživaju u životu punim plućima. I što ih češće viđamo, ja mislim da ću im na kraju poverovati. Mislim da definitivno to nije istina, kažem vam. Znači, moji prijatelji, moji drugari iz okruženja, nekolicina njih se dosta ranije oženilo i zasnovalo porodice i u trenucima kad mi pričamo, jao, pa šta mi sad moramo do kafane, pa posle toga, znaš, gostovanje u diskoteci, pa kažem, ko će još da se vraća u 5 sati ujutru, kažem, te lude noći, ono i onda kad vidim kako taj moj drug gleda onako i kaže, momci, znate da sve ono što smo prošli zadnjih nekoliko godina ne bi menjao za jednu noć kraj svoje porodice i sa detetom u naručju. Tako da to što vi pričate, to možda vama sad zvuči egzotično, meni uopšte nije. Jeste, mnogo mi je drago što si to rekao kao jedan mlad muškarac. Pred sam kraj našeg razgovora pitaću te kao i sve goste, šta je za tebe sladak život? I da li ga ti vodiš? Mislim da vodim sladak život, da je to nagrada za sve ono vreme koje sam u prošlosti proveo ulažući u sebe. Sladak život je to da vi sebi možete da priuštite odlazak na letovanje, zimovanje, zatim posetu u nekoj svetskoj metropoli, da možete da priuštite sebi vikend na planini ili na nekom drugom mestu. Sladak život je to da znate da svaki dan imate obavezu da odete na posao. Sladak život je to da znate da kad dođete kući vas čeka eto ta neka toplina tog doma, tako da to je za mene sladak život i definitivno mislim da ga ja vodim. Baš lepo. Koji su neki tvoji dalji planovi u tvom slatkom životu? Šta planiraš naredne godine, recimo? Ono što mene sad očekuje, ono što mi je ogroman teret u proteklih godinu i po dana bio, to je ta doktorska disertacija. Ja sam na doktorskim studijama dao gotovo sve ispite i sad me čeka izrada doktorske disertacije, tako da ona zahteva i vremena i posvećenosti. To je ono što mene očekuje narednih godinu dana i to je, znači, neka moja obaveza i primarni cilj. Divno. Hvala lepo na razgovoru. Hvala vama na pozivu. Hvala puno na gostovanju u emisiji Dolce Vita. Ovo je bio sjajni sportista Nikola Milošević. Mi ovde polako završavamo. Želim vam prijatno večer, ali pre toga da se zahvalim sjajnom butiku Lady koji me i ove večeri obukao, koji možete pronaći u starom podzemnom prolazu. Lokal broj je 45, ulaz kod hotela Ambasador. Hvala lepo na pažnji, slatke snove sanjajte, pozdravlja vas.